U opštini Nova Crnja realizovat će se dva značajna projekta. Izgradit će se potisni cevovod sa uređajem za povišenje pritiska i uradit će se kompletna rekonstrukcija Doma kulture u Aleksandrovu. Dva projekta će sasvim sigurno obeležiti ovu godinu koja je polako za nama, ali ono što je najvažnije i što je činjenica da su pre svega ova investicija o izgradnji potisnog cevovoda od Radojeva do Srpske Crnje je ubedljivo najveća investicija u prethodnih 40 godina koja se radila i vrlo smo ponosni na to i na ovu strukturu vlasti koju predvodi SNS u opštini Nova Crnja što smo uspeli da to realizujemo, pre svega što smo dobili sredstva, a sa druge strane što smo prošli jednu mukotrpnu proceduru oko cele papirologije, oko javne nabavke i da ispoštujemo sve zakonske rokove, tako da prošle nedelje smo završili tu proceduru, očekujemo potpisivanje ugovora narednih dana i krećemo sa realizacijom investicije od 157 miliona dinara. Tako da radovi će krenuti već sledeće nedelje i očekujemo u prvoj polovini naredne godine da građani Srpske Crnje dobiju zdravu pijaću vodu u svojim domovima, što iščekuju već nekoliko decenija. Tako da izgradnja tog cevovoda od Radojeva do Srpske Crnje će biti realizovana, to je već sada sigurno, već su izvođači radova bili na terenu, sve je dogovoreno, ugovor će biti potpisan ovih dana i radovi startuju sledeće nedelje. Vodoizvorište u Radojevu treba da se spoji sa Srpskom Crnjom. Radove će izvoditi firma Bulevar Kop. Radovi su u dužini od 7,2 km, znači mi radimo po svim projektima koji su odobreni i od strane licenciranih projektanata, a posebno od strane Uprave za kapitalna ulaganja. Znači morali smo prođemo strogu proceduru i bili su vrlo visoki kriterijumi za izbor izvođača radova. Izvođač radova je renomirana firma iz Novog Sada koja se već pokazala u drugim poslovima i drugim opštinama da je uspešno realizovala te poslove. Visoka lestvica je bila i ono što je nama bilo posebno drago i što je bilo veoma interesantno da su mnoge renomirane firme bile zainteresovane za ovaj posao i u postupku javne nabavke su se nadmetali i sa uslovima i sa svojim ponudama. Tako da je izabrana dobra firma, firma koja se dokazala da može dobro da radi posao i nadamo se da će i ta realizacija biti završena mnogo pre planiranog roka. Rok za izvođenje radova je 270 dana, ali se nadamo da ako budu uslovi dobri, da ćemo i tokom ove godine uraditi dobar deo te trase. Objekat koji je dotrajao i u lošem stanju u Aleksandrovu biće potpuno sređen. Druga velika investicija koja je isto potrebna i gde ćemo obeležiti 100 godina od nastanka naselja Aleksandrovo, to je kompletna rekonstrukcija Doma kulture i tu investiciju smo dugo očekivali, i tako da će i meštani Aleksandrova sledeće godine imati jedan moderan objekat u kojem će se dešavati razni kulturni događaji. Što se tiče Aleksandrova, za Aleksandrovo su isto su bili uslovi za izvođača vrlo visoki. Prošli smo isto celu proceduru, uradili smo izmene projekta, tako da isto licencirani projektanti i za mašinske, i za hidro, i za građevinske, i za elektroradove su uradili svoj deo posla. Izabrana je firma iz Beograda koja se isto dokazala dobro u svom poslu i u rekonstrukciji takvih objekata. 27 miliona dinara je dobijeno od Uprave za kapitalna ulaganja, ostatak će obezbediti opština Nova Crnja, ukupna investicija 33,5 miliona dinara i dobra stvar je zato što ćemo kompletno srediti ceo taj objekat na radost svih meštana naselja Aleksandrova. Radovi na Domu kulture će početi uskoro. Izvođač će biti firma Interprospekt. Radovi će takođe početi sledeće nedelje, već je sve dogovoreno. Očekujemo bukvalno danas da se završe sve pripreme za potpisivanje ugovora i nadam se da će ugovor biti potpisan narednih dana. Izabrani su nadzori i za jedan i za drugi posao i takođe očekujemo od vremenskih uslova da ceo posao bude završen u prvoj polovini naredne godine. Tako da to su dve ključne stvari u ovoj godini koje će biti realizovani, a pored toga postoji mnoštvo drugih
i manjih investicija, ali ono što je važno, važno je da krećemo to u ovoj godini, da ćemo završiti u prvoj polovini naredne godine i sasvim sigurno da i naredne godine nas čeka jedan jak tempo u tom investicionom ciklusu i prosto želimo da nastavimo da radimo za sva naselja naše opštine i da jednostavno uradimo sve ono što može da uradi jedna lokalna samouprava da poboljša život u ovim našim naseljima. Bitnim infrastrukturnim radovima završit će se 2022. i početi 2023. godina u opštini Nova Crnja.